I onda pitaš ljude što to tako. A oni slegnu ramenima i kažu, e jebi ga. E, ne može ni dan da prođe. Ptiči i grip svaki dan svuda i okolo. Ni pticu vidio nisam. Samo kad je počelo, samo kad je krenulo. Ej, živote. Stavi masku! Ne može, sve me žiga. Namješta se to, te me probava da ode, te ode, ode mi klimatske promjene, ode mi ovo što su mi dali za ovo prošlo. I lijepo sam govorio, poštujte mere. Šta vam je teško da poštujete mere, čovječe, ne može se od ovog nikako. Jako je strašno, ne možeš ni leći, ni ustati. Da uđiš u kokošinjac, te ova kokoška, oni idu po petoro idu sad u grupama po kokošinjcima, razdvojili, napravili im distancu od 2 metra, po petoro da idu. Ovaj kaže, u ovaj drugi kokošinjac što smo stavili titinku i ovog novog petla što imamo, došli ovi iz zdravstvene, ovi da ne kažem iz veterinarske ustanove i kazali, ajte molim vas povedite računa da titinka i ovaj peto, ako možete s njima samo da, ako vam nije problem, da malo dezinfikuju nokte i da se sredi s nogama. Imate taj rastvor što možda pršće na noge, da se ne prenosi s jedni na drugi, jer može biti jako opasno ovaj kad krene da se širi. I kad budete ovamo, gledajte da zatvarate vrata, da i ne ošine promaja, jer morate, i ovi govore s jedne strane, ovi s druge strane, mi ovako govore, ovi ovako prave do socijalnu distancu, mi u kokošinjac po petoru, ovamo titinka i ovaj nov peto. Eno, malo pre vidim roda sama, tamo ova druga roda na drugu banderu bila. Ja ne znam šta su radili. Ja ne znam. Te ptiči gripovi, ove ovamo s druge strane, govore, kaže, imaš goluba i golubicu ovamo što su ostali. Načošak bili, kaže, njih dvoje razdvojili, kaže, mora da se distanciraju jer prilazi jedno na drugo. To je... Već je uzelo maha i ja vam kažem, to ide i na nas i osjeća se svuda, ne mogu ni da ustanem iz kreveta. Sad, i ta klima se menja i jako su strašno vremena, ljudi moji, morate poštovati mere, nemojte da dozvolite. Rekli su i za titinku da mora da mete masku kad je u kokošinjac. Znači, ako se mere poštuju, sve možda se reši. I ako ste primi ta sposobnostna doza, što se više primi, to će duže da se živi. Jer ovako ne vredi da živim. Na leba i na pavlake ne mogu više. Ne mogu. Tri u jednoj, i žena i sestra i drug. Tri u jednoj, ma stvarno bih bio lud. Pa da pustim te tek tako, pa nisam te našao lako, tri u jednoj, s tobom il nikako.